I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu je potrebno da izračunamo vrednost ovog pravnog izraza. Ovaj pravni izraz bi trebalo da može da izračuna svaki učenik od petog razreda pa naviše. Ako ste u petom razredu, potrebno je da ste prešli razlomke. Sad, dok ja budem radio zadatak, s obzirom da je meni tako podešeno, ja ću stavljati ovako znak jednakosti i radit ću nadalje, ali vaše sveske, s obzirom da su drugačijeg formata, savjetujem da posle svakog ovog reda stavite jednako i da pređete u sledeći red. Znači, baš zbog formata vaše sveske i zbog preglednosti, meni je sad ovde, da kažemo, situacija drugačija, da je meni veći prostor da idem ovako udesno, a vama će biti u svesci veći prostor da idete naniže. Tako da to imajte na umu, bit će vam preglednije. Sad, moja ideja ovde je da sve ovo krenem polako da pretvaram u razlomke. Dakle, imamo ovo 0,5, to ću pisati kao 5 desetine, podeljeno sa 1,25, to je u obliku razlomka 125 kroz 100, plus 7 petine prepišemo, podeljeno sa 1,4 sedmine, to pretvaram u razlomak, 7 puta 1 je 7 plus 4 je 11, dakle to će biti 11 sedmina, minus 3 jedanestine prepišemo i puta 3 kroz 1,5, takođe u razlomak napišemo kao 15 desetine plus 1 četvrtina, podeljeno sa ovu razlomak 18 puta 3 je 54 plus 1, to je 55, dakle bit će 55 kroz 3, to je dalje jednako, dakle vama savjetujem u svako ovo vaše jednako da bude u novom redu. 5 desetine razlomak možemo da skratimo sa 5 i prvilac i menilac, peticu kad podelimo sa 5 ostaje 1, 10 kada podelimo sa 5 ostaje 2, dakle to je jedna polovina, a ovaj drugi razlomak 125 kroz 100 skraćujemo sa 25, 125 podeljeno sa 25 je 5, 100 podeljeno sa 25 je 4, plus 7 petine prepisujemo, umesto ovog znaka podeljeno napišemo znak puta, 11 sedmina okrenemo i pišemo ih kao 7 jedanestine, minus 3 jedanestine prepišemo, puta 3, kroz ovde opet 15 desetine mogu da se skrate sa 5 i dobit ćemo da su to 3 polovine, plus 1 četvrtinu prepišemo, podeljeno sa 55 kroz 3, to je dalje jednako. Sad sam ja prešao novi red, prepisujemo jednu polovinu, ovde umesto znaka podeljeno napišemo znak puta i drugi razlomak okrećemo, dakle bit će puta 4 petine plus ova dva razlomka množimo, 7 puta 7 je 49, dole 5 puta 11 je 55, minus 3 jedanestine, prepišemo puta 3 kroz ovde ova dva razlomka želimo da dovedemo na zajednički, uradit ćemo to tako što ćemo prvi razlomak i prvilac i menilac da proširimo sa 2 da bismo dole dobili četvorku. 3 puta 2 je 6, 2 puta 2 je 4, plus 1 četvrtinu prepisujemo. Dakle, ovde smo rešili proširivanje i prvilac i menilac sa 2 da bismo ih doveli na zajedničko, podeljeno sa 55 kroz 3. To je sada dalje jednako. Ovde možemo skratimo dvojku i četvorku pre nego što pomnožimo ova dva razlomka sa 2, ovde će biti 2, ovde 1, pa imamo da je 1 puta 2, 2, 1 puta 5 je 5, dakle tu su nam ostale dve petine, plus ova dva razlomka možemo uspud da saberemo, s tim da je prvo potrebno da ih dovedemo na zajednički, zajednički za 55, 11 je 55, dakle ovaj tu ćemo morati da pomnožimo sa 5, da bismo dobili i dole 55, dakle bit će ovde 49 kroz 55, trojku kad pomnožimo sa 5 to je 15, 11 sa 5 to je 55, puta 3,
a ovde imamo 6 četvrtine plus 1 četvrtina, to je 7 četvrtine. Umesto ovog znaka podeljeno napisat ćemo puta, a ovo ćemo da okrenemo, dakle to je 3 kroz 55, to je sada dalje jednako. Ovde kada izvršimo oduzimanje, dobit će se da je dole, da kažemo, u imeniocu 55. Pa ajmo da dovedemo recimo ovaj prvi razlomak da i on nama bude na, sa imeniocem 55. To možemo da uradimo tako što ćemo da ga proširimo sa 11. 2 puta 11 je 22 kroz 5 puta 11 55 plus ova 2 oduzimamo, 49 minus 15 je plus 34 kroz 55 puta 3. A ovde jednostavno mogu samo, ne može ništa se skrati, mogu samo ovako jednostavnije da ih napišem na jednoj razlomačkoj crti, dakle 7 puta 3 kroz 4 puta 55, to je sada dalje jednako, ne, nastavit ću ispod da bude što preglednije, 22 plus 34 je 56 kroz 55, sabrali smo ta dva razlomka, puta 3, tu trojku mogu napišem kao ako 3 kroz 1, a dole neka ostane 7 puta 3 kroz 4 puta 55, to je sada dalje jednako, opet ovde ne mogu ništa skratiti, nego ću da ih dovedem na istu zajedničku razlomačku crtu, dakle 56 puta 3 kroz 55 puta 1, a dole imamo 7 puta 3 kroz 4 puta 55, dobili smo dvojni razlomak, njega rešavamo tako što množimo spoljašnji sa spoljašnjim, i pišemo iznad razlomačke crte, znači bit će 56 puta 3 puta 4 puta 55 i unutrašnji puta unutrašnji, to pišemo dole ispod razlomačke crte, dakle 55 puta 1 puta 7 puta 3 i da vidimo sada da li nešto može se skrati pre množenja, ovo namerno nisam množio da bi ostao ovako lep izraz da može puno toga da se skraćuje, možemo recimo 55 i 55 da skratimo sa 55, ostaje i gore i dole 1, možemo skratimo trojku i trojku sa 3, ovde ostaje 1, ovde ostaje 1, možemo skratimo 56 i 7 sa 7, ovde ostaje 1, ovde ostaje 8, ovu jedinicu nema potrebe da pišemo, dakle bukvalno dobijamo 8 puta 1 puta 4 puta 1 kroz 1 puta 1 puta 1 puta 1, to je dole jedinica i nema potrebe da se piše i ova razlomačka crta nema potrebe pošto ovo sve je 1, ove dve jedinice isto nema potrebe da se pišu, dakle imamo ostale bukvalno samo 8 puta 4, to je 32 i to je rešenje ovog našeg brojevnog izraza. Nadam se da zadatak nije bio težak, provežbajte ove brojevne izraze, malo provežbajte i ako ste zaboravili, podsjetite se kako se vrši pretvaranje decimalnih i mešovitih brojeva u razlomke i kako se razlomci dovode na zajednički imenilac. Obnovite i dvojne razlomke, podsjetite se da jedan od načina za njihovo rešavanje je da množimo spoljašnji sa spoljašnjim puta unutrašnji sa unutrašnjim. Izbegavajte ovde da množite, nego ostavljajte ovako nepomnožene brojeve da biste mogli posle lakše da kratite. To je to za sada, vidimo se u nekom narednom videu, ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal i da ga podelite sa vašim prijateljima, a mi se vidimo u nekom narednom videu, pozdrav i sve najbolje.